Ajde, popijem. Ajde, popijem. Popijem ovo, čuješ? Ajde. Aj, smiri se. Smiri se, jebote, sve u redu, živi. Di je ovaj novi? Jesi me čuo, di je novi? Ne znam. Je li on vidio ono tamo? Čuješ šta te pita? Šta je? Je li vidio ono u garaži? Je li bitno? Je, bitno je. Smiri se, pička mu materina! Boš mi reći? Je, vidio je. I? Pa jebote Bog da je Ivo htio da on to vidi, sam bi ga zaruk odveo nam. Koji ga je kurac onda dovodio? I šta si ti uopće tamo radio? Boš hoću vidjeti. Idi gazdi po motorici. Gdje si ti nešto? Rekao sam ti, bio je sam. Halo, Maras ovdje. Jel' Bosanac tu? Tebi moram dati naoružanje. Ti znaš da se ujutru ide u akciju. Čuješ? Digni rukav. Hajde, digni rukav. Odjeb! Daj, Šarane, pusti ga, šta ti je? Pička ti materina, da ti pička materina. Smiri se. Opet se bode. Uzmi, ne boj se. Ne mogu. Gdje ti je znak? Otpoje. Nek ti šta nam da drugi.
spremi auto. Ali ide File s nama. Bosana će dovesti po njega. Kad sve ovo prođe, vodim vas na vikendicu. Na Fish.